šta pametno da kažem, sem toga da gledam vaše komentare na sve ono što moj klinac radi sa 8 godina, pa mi je potpuno jasno da vam je krivo. A posebno će vam biti krivo posle ovoga što budete vidjeli ovdje. Pa očekujem još lepše komentare, da se smijem i da se sladim. Pazi gabata. Lagani rad rukom, zatvara se banana. Pa ćeš od dete s 8 godina. Šta više imaš ti od ovoga? USP je na potezu. Dva su mrtva već. Treći je mrtav, četvrti je pao. Runda rešena. Pa zar on treba da reši sve pet? Ne razumem vas, potpuno vas ne razumem, ljudi.